Javni poziv Unapredi poslovanje preduzeća programa EU Pro deo je podrške Evropske unije razvoju privatnog sektora. Iz EU Pro navode da poziv odgovara potrebama preduzeća koja posluju na teritoriji koja je obuhvaćena programom, a to je 99 lokalnih samouprava. Među njima su i Pirot, Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovgrad. A očekujemo projekte koji će dakle dati konkretan doprinos jačanju konkurentnosti preduzeća, održivosti preduzeća, širenje tih preduzeća na nova tržište i kao krajnji rezultat imati i otvaranje novih radnih mesta. Aktivnosti trebaju da doprinesu jačanju konkurentnosti i održivosti malih i srednjih preduzeća, najpre kroz unapređenje procesa i kvaliteta proizvoda ili usluga, kroz poboljšanje sistema proizvodnje, unapređenje dizajna, pakovanja, brendiranja ili sličnih aktivnosti, ili kroz širenje na nova tržišta, kroz aktivnosti umrežavanja, zajedničko učešće na sajmovima, podršku u zajedničkim nastupima na tržištu i slično, ili kroz uvođenje standarda i sertifikacije ili konkretnih mera kontrole kvaliteta, uvođenje grupnih standarda i slično. Za sredstva mogu konkurisati regionalne razvojne agencije, biznis inkubatori, naučno-tehnološki parkovi, klasteri, poslovna udruženja, privredne komore i istraživačke i visokoškolske ustanove. Predlozi projekata dostavljaju se do 10. jula. Poziv je podeljen u dve partije. Prva partija je za organizacije koje će samostalno sprovoditi aktivnosti i te organizacije imaju pravo da traže sredstvo od 10 do 30.000 evra, a druga partija je za projekte koje će se sprovesti u partnerstvu dve ili više organizacije i ti projekti mogu da se implementiraju sa sredstvima do 50.000 evra. Za finansiranje ovih projekata izdvojeno je ukupno 600.000 evra. U okviru prethodnog poziva programa EU Pro sredstva za unapređenje poslovanja dobila su tri preduzeća iz Pirota.